Pa još nisu stigli, podakle ti pakete da radi života ti? Pa stigli su, bili protiv, nije imao obavezu sela za sve, pa kad stigla sve četiri, da će dole sve tako. Znači ja sam dole u Kusaču, znaš, preko puta... Reku mi duje. E, i ima za onu Radojku isto, kod mene su papiri, znači kad budeš dolazio kod mene, kod Radica. E, tako. Možda poneseš neki višak da podelimo? Dušane, ne donosi ništa. Pa imamo mi rakiju, ti donesi pakete, mi će dajemo rakiju. Jel važi? A ne znaš zašto, ova žena je u banju na lečenju, njoj treba lična karta zbog penzije, zbog ne donosi, zbog ne znam ništa, čega. Dušane. Za mene nije problem. Čuti me tamo ti. Ovde je komšija moj nešto zajebava. Ovaj. Zna on koja komšija. Bata srce, prevoznik onaj. Ne donosi ništa. Čuješ šta kaže? Dobro, dođi na rakiju, ajde da se upoznamo. Ja sam odmah do njega, važno. Nemoj ni da dolaziš. Ajde, pozdrav, čao. E, sad nemoj da dolaziš kad si ga zvao. Nisam ga ja zvao, rekao sam mu da ne donosi. A to ne možemo da ne donesem, mora da ispuni. Šta kaže? Dolazi za neki dan, nije ni u selo podelio, kaže sve. Nema dovoljno paketa. A bej, predsednik poslao plus paketa. Ama, eno, ti kaže Radojka u banju, u a, znaš šta? Balon. Prvo je opština delila, pa je plus Vučić poslao dupli paketi. Sa baklje. Dupli sa paketi, nije s baklje. Znači, dupli paketi. Ne bi još bilo neko baklje da majemo ovde, da plašimo. Veverice. Što ima ljudi koji su što na valenci? Što da plašiš u veverice, bre, ti bre? Pa da ih plašim, neću ih ubijem. Jedvagi sa Brasmutiće plašiš veverice. Pa ne, mislim na te veverice, mislim ti razumati nešto. Da. Asocijacijama. Ja sam glup, izvinim. To si ti rekao, gospodine. Ja za to, ja pričam o životinjama, o vevericama, ne pričam ja o ko je glup, ko je pametan. Po penzione, slušaj penzionera, ne budeš za njima, ali ga poslušaj. Pa onda kad odeš kući, sedneš i razmisliš malo. Komu da li ovaj čovjek upravo i nije upravo? Na mnogo sam ja razmišljao o tom i video sam da nisi upravo. Pa dobro. A što mi ispominje, onog Nemca. Ko? Pa bata, komšija moj najbolji. Što Nemca? Alzheimer ga je bava. E, taj me je bava, Alzheimer. Šo? Onaj švaba što kuća stvari. Gde se berbe, ja ne znam ja gde se. Ajde me dosta više. Kruće mi kafe.